Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Između dve vatre. Večeras smo vam doveli specijalnog gosta. Ona je neko ko je tajna simpatija Uroša Ćertića. Da li si ti simpatija Uroša Ćertića kojom pominjam? Tajna simpatija. Tajna simpatija. Ono što smo saznali u našoj emisiji je to da je ona ispratila Uroša u zadrugu, a onda se udala. Znači, Uroš Ćertić je bukvalno bio kaskader za tvog dečka. On je menjao tvog dečka dok ste bili u svađi. Sadašnjem suprugu. Da. Si pretila dok si bila s Urošem? Da. E, on znala da si udata kada je bio s tom? Ne. Nove informacije smo saznali o Aleksandri Nikolić. Bujanovac, Aleks, šta znaš? O, koji napad, šta znaš? Šta znaš, šta Ajmo. Znaš, šta znaš? Pucaj. Aleks. Stani, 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 stani! Šta je to bilo? Jel tvoj suprug bio s Aleks? Šta je sve radila dok je bila pod nedozvoljenim supstancama, pod dejstvom nedozvoljenih supstanci? A Šmizla večeras nam je potvrdila Mikijevu priču da je Aleks bila sa tim nekim sredovečnim čovekom. Se s tim atorim, snimaj. Sve snima, da. Dobro. Da, bila je sa tim čovekom, to je tačno. Pazi, šta će da kažeš, iz zidova imaju uši. Šta se dogodilo sa njegovom bivšom devojkom s kojim ima dete? Da li je stvarno prijavljen za nasilje kao što se spekuliše? Postoji šansa da njemu oduzmu starateljstvo? Da. Ostani kod nas. Dobro večer, Šmizlo. Dobrodošla u našu emisiju Između dve vatre. Izgledaš prelepo. Dobro večer, vatrice. Hvala, takođe. Nismo te dugo videli na ekranima. Mislim, vidimo te po Instagramu, Tigra, Miža, Ovona. Da li si se udala? Da. Stvarno, stvarno ili ono kao fora udala? Stvarno, stvarno. Ono kao, volim ga do neba, ja sam mu žena ili udaja? Volim ga do neba i žena sam mu. Čekaj, a Miljana, što ti odvajaš to? Kao volim ga do neba ili žena sam mu? Pa ne, žena, kao kad su neko... Znaš, kažeš kao podala, da, to mi muž. Da, to mi muž, kao dugo smo zajedni, to mi muž. Pa, papir. Pa evo je burmic. Mislim, sad bi pozvala njega, ali neće da se snima. Neka ga, on nam čuva leđa. Da. Zato što je opasan moment. A ne, čuva nekom mnogo jak. Tako je. Što ima novo, pričaj nam. Čime se baviš, šta se dešava? Ajde, čekaj, ja moram postaviti jedno pitanje. Ti si od uvek... Evo, krenule smo. Ti si od uvek negde povezivana sa tim nekim žestokim momcima. Da li je ovo tvoj sadašnji muž, da li je najžešći do sada? Za mene, da. Pazi što ću to kažeš. Pa ne znam u kom smislu me pitaš. Znaš kao, pazi što ću da kažeš. Ona se mi govori nešto drugo, ali pitanje je... Pazi što ću da kažeš, iz zidova imaju uši. Zid. Zid ono. Ne, ajde stvarno, uvijek si povezivana sa nekim žestokim momcima. Da li te jednostavno loži ta strana, pa si negde sebe osudila na te žestoke momke? Da li bi mogla da budeš negde sa nekim, ono, apsolutno, baš skroz mlakim muškarcem? Pa, da. A kao udala se za žestokog? Pa naravno. Pa moraš da probaš u životu i... Znači tebe mlaki ne rade, pa zato što si ti takva karakterna. Da, ja volim da budem kao dominantnija, kao da budem ja ta alfa ženka, u stvari nisam, ne mogu. Znači ne volim da vodim ja, da vučem ja, da... Ti zapravo imaš tu sliku dominantna, u stvari si duša nežna, emotivna. Pa, zavisi kako je on prema meni. Da. Kakav je Uroš Ćertić bio prema tebi? Ćemo da pričamo o tome. Ajde da pričamo. Da li si ti simpatija Uroša Ćertića kojom pominjam? Tajna simpatija. Tajna simpatija. Jak. Kako možeš biti udata si? E, on znala da si ti udata kada je bio s tom? Ne. Kad je ušao sam se odmah udala. Aha, znači, on je ušao i ti si se udala? Da. Nisi bila sa sadašnjim suprugom? Ne. Uopšte nisam izdala. Ne bili smo trenutno u svađi. Aha, dobro. A čekaj, znači Uroš Ćertić je uleteo u pauzi. U pauzi. Baš kao kaskader. Znači Uroš Ćertić je bukvalno... Čekaj, znači Uroš Ćertić... Neuspešno je uleteo u pauzi. Znači Uroš Ćertić je bukvalno bio kaskader za tvog dečka. On je menjao tvog dečka da ste bili u svađi. Pa nije mogu za meni. A nije uspeo? Da li Uroš zna sada, kako bi je reagovao kada bi saznao da si se ti udala? E, stvarno ne znam, majke. Hajde, kaži. Mislim da bi bio ono, yes. E, da, ali nisi nam rekla, da li si ti ta tajna simpatija koja vam pominje u zadruzi? Pa, stvarno ne znam, mnogo njih me pitalo za to, ali mislim da nisam. Pa evo, ti si provodila vreme s njim pre nego što će da uđe u zadrugu. Da. Da li se on viđao sa još nekim devojkama osim tebe? Pa, ja znam, ne.
Pa, pa sam zidane. Ti zidane, ne znam šta, koja druga. A to ste vas dve tako procijenile, možda nisi. Svi tako kažu. Pa dobro, onda si... Ako si se ti viđala s njim prije zadruge, on ušao u zadrugu, koju on simpatiju možda ima, čoveče, šta ne razumijem. Jedino ako može biti majka njegovog deteta, jedino on. A to nije simpatija, to je majka njegovog deteta. Da. Ne znam, gledala da će imati priliku znači, da pogledaju fotografiju. Da, i mi imamo fotografiju u našem posjedu koju smo objavili. I gledalci... Sad ti si udata, ja ne znam, da, dobro, sad pričamo sad. Privatna arhiva. I gledalci će moći imati priliku da pogledaju tu fotografiju sada. Dok mi pričamo o tome. Mm-hmm. Što ste vi radili to večer? Ne znam koju fotografiju. Pa jel imate više fotografija? Imam. Ima više? Da. Iz kreveta je fotografija. Iz kreveta. A znam koja je fotografija. Uh-huh. Ja gledam TV, ovako on je iza slikao, tako? Tako je. Eto, da. Ništa nismo gledala sam. A niste ništa radila ono gaćama, čovjek? Nije on bio gaćama. A šta je onda ono dole? A što ti gledaš u njegove gaće, sam mi to jasno. Ja kao novinar moram da procesuiram detalje. Fotografiju. Kroz skener i sve, aha. Zoom. I ti si baš vidjela da ono gaćama. Vidjela sam. Da su to bokserice. Ja znam da sam morala taj deo da blurujem na fotografiji. Ti znaš da nosi kratke šorceve? Ja znam što Uroš Ćertić nosi. Ti si novina, moraš sve da znaš. Pa ti znaš, valjda. Pa znam, zato ti kažem. Dobro, znači uski šorc je bio. Bio je šorc, stvarno. Dobro, i šta ste vi radili? Kako to je došlo period... Da, takva fotografija. Da. Ne. Kako, bilo je, prvo je bio story koji je brzo skinuti i onda sam ja dobila tu fotografiju. Mhm. Da. Ali ovaj... Sve nekako dobiješ kako sve. Samo puf! Odjedno mi se stvori. Poslijem da pričamo. Kako se zove? Kako je uopće došlo do toga da ti budeš sa Uršim Ćertićem? Vi se znate iz parova, jel' tako? Da. I kako je došlo... Ne, samo sam i pre parova. Pre, dobro. I kako je došlo do toga da vi uplovite u neku vezu? Bilo kakav odnos? Oj, tako tupalo nekako. Mhm. A to je bila kombinacija ili veza? Pa veza. Veza. Mm. Dobro, kako je došlo mislim do toga? Mislim da je bila kombinacija. Mhm. Ako ćeš iskreno. Mhm. Pa... Zato što je moj sadašnji muž, inače tadašnji bivši dečko, mhm. Ja sam se dobro izrazila. Okej, okay, odlično, odlično. On je tad nešto radio što se meni uopšte nije svidalo i ja sam mislila to definitivno, se nikad nećemo pomiriti. I onda sam ja mislila, pošto Juroš mačkica, iako se on predstavlja onako kabadahijski, on u stvari stvarno ume da bude skroz cool i normalan i ostalo, ume da bude, ne uvek, ali ume. I ovaj, mislila sam da ajde kao probam, budemo u nekoj vezi, nije kriminalac, nije ništa, nije nekde, kako je to znači, žestoki momci? Žestoki momak. Da, nije žestoki momak i kao da probam to nešto, međutim ne, i imali smo stalno scene oko tog bivšeg dečka, sadašnjeg supruga. Pa kao, pa, imao je, bo sad ima opravdan, pa, kao... Nešto, ne, pa sad je opravdan, udela sam se. Pa dobro, da, ja to tad nisam znala, majke, da. Sam baš bila ljuta na njega tad i mislila sam da stvarno nema šanse da se, da se izmirimo. Mm-hmm. Da, znaš šta sam ti pretila s porukama. Ha, ja ću reći. Čekaj, ti si bila sa Urošem, a pretila si tadašnjem bivšem porukama. Sadašnjem suprugu. Da. Si pretila dok si bila sa Urošem? Da. Znači, Uroš je bio samo... Sam pretila dok nismo bili zajedno. Da, znači, Uroš je bio neka vrsta osvete. Da, odvratno zvuči, ali da. Dobro što mislim, je. Ajde pa kažem, kaskader čovek da i privatno i poslovno. Pa svakako. Pa tako ispada. Ali ne, da, ne mogu da kažem da je sad tu bilo ono kao da mi baš bolo lulo, ali prosto, znaš, kad ti ga neće duša, kako da se izrazi. Da. Pa da ne bude ni patetično. Dobro, mesti da lep. Ne bude sad kao ja sam neka hladnokrvna kučka ili bilo šta. Ne, bilo mi je lepo, uh-huh. Da. Ali ima on svoje ispade kao i ja svoje. Ne ume sa mnom. Mm-hmm. Znaš, on verovatno, njemu treba nekakva, stvarno ima totalno drugačiji temperament od mene i koja zna da mu ćuti, koja će, znaš, znači da onda bude alfa, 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 znači da se bukvalno žena ne pita ništa, samo on i to je to. On jeste za neku sradnju kada se ti dogovori s njom, sa njim i to, ali na kraju uvek bude hoće da bude kako on kaže, onda kad se ti pobuniš, onda tu dođe do... Moram da te pitam sada, vezano, idu, to nije potvrđeno nigde u medijima, ali ide ono što ona priča da on izlazi u sud, šta se dogodilo sa njegovom bivšom devojkom s kojim ima dete? Da li je stvarno prijavljen za nasilje kao što se spekuliš? Da ti pričao o tome? Jeste, ali ja mislim da on to ne smije ni da priča dok je
proces. Proces, da, u toku, tako da uglavnom znam da nije bilo, da nije došlo do udarca, to znam. Uh-huh. Ali ga je prijavila za nasilje? Da. Znači, ipak istina da ga je prijavila za nasilje? Jeste. Da, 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 da. I zato su to nije došlo. I svašta nešto, ono što, za nanogicu i to, i to su zvonice uklopili, mm-hmm. što ovaj... A napad na majku? I to je bila priča, da je nešto policija... On je pričao kod nas u emisiji. Ne, ne, generalno, pa to je ono što sam trebala, on je generalno grlati i tako je salva i ovaj... Tako je došlo do toga. Da, da, da. Da, on je kod nas u emisiji pričao da je u stvari, da su gledali zadrugu koja je bila jako bučna i onda su komšije pomislile da je nasilje u toku. Da. A nije bilo. A ti si mi sumnjiva se, znaš nešto više? A kako je bilo? Pa ajde, ti znaš šta je. Ja znam, jedan nisam bila s njim. Dobro, dobro, sad aj pusti to je pričao emisiji. Zanima me ovo vezano za bivšu devojku ženu. Mislim, žena je, znači mora odla dete. Ovaj, da li ti je nešto pričao, da li on ima još emocija prema njoj? Kako su raskinuli, znaš za razlog raskida? Ili je to nasilje, navodno, bilo uzrok prekida? Pa, ako ćeš iskreno, meni to nije puno zanimalo, uh-huh. a ovaj, niti sam željela puno da znam u vezi toga, uh-huh. jer je to njemu baš bolna tema, uh-huh. zato što, mislim, znaš i sam kako viđa dete. Ovaj, onda nisam nikad insistirao nešto da mi ispriča, ono kad se ono otvori, kad ispriča, kad uvati te njegove emocije, ili kad vidi dete, pa posle toga to što mi ispriča, da, da, to je to, da. Ali u suštini, kažem ti, ne znam, verovatno je ona devojka, je pokušala da izgleda, evo oni su dugo nešto, oni su par godina bili mm-hmm. zajedno i ona je verovatno u tom nekom periodu bila takva kakav je on voli, ali ovaj, tad kad je pružila otpor, verovatno je došlo do svađe, do razilaženja. Sukoba. Da. Da. Tako da, ne, ja on tad nije znao s njom kao što nije znao sa mnom. Se ovaj, vratimo na zadrugu, kako komentarišeš Urošovo učešće? Evo. Bukvalno je on neprijatelj broj jedan u Beloj kući. Kako ti komentariš njegovo učešće? Mi smo pred snimanjem ove emisije, ti si rekla da si razočarana. Da, imala smo intervju, da. Ja sam jako razočarana u njega i u njegovo ponašanje, zato što, to sam rekla u nekom intervju. Da, meni si dala intervju, taj. Da. Ovaj, to sam rekla u nekom, u tvom intervju, mnogo me razočarao s njegovim ponašanjem, ima ono su fore iz petog razreda osnovne škole, ono polivanje, ja samo da nešto odmah se raščisti. Ja ne mogu da morališem ni o čemu, ja ne mogu da pričam nikom o ponašanju. Kako si se ti ponašala, tako je. Ja sam u svom učešću u reality, znači, ono, pogazila sve moguće kriterijume, morali. Čekaj, koliko sezona parova si ti bila? Koliko sezona? U dve sezona? I ovaj, sve sam moguće pogazila, tako da ja ne mogu ništa da pričam što se toga tiče, ali sad komentarišem, znači da ne gledam sebe kao reality učesnika, sad komentarišem... Kao neko njegov, ajde tako. Za to da pitam, kao neko njegov. Neko blizak njemu, ne, tako. Neko njegov, nego... Neko blizak, ko je bio s njim, eto. Ajde. Koga poznaje, ko zna šta su mu ciljevi, šta moja namera, zašto ušao u zadrugu, to. I generalno kao reality učesnika, evo, da, svakom reality učesniku imam neko svoje mišljenje izgrađeno već. Mada ih u posljednje vrijeme stvarno nisam gledala, ali ovaj, ono što propratim, ono što... Pa da kao udala sam se, kao nisi stigla, kao udavala sam se. Kako vam ruče po cijelu dana, šalim se. Neko vam, ne najboljeg muža koji mi ne treba da mu kuvam, da. Dobro, jasno nam je, udala sam se. Da, imam najboljeg muža, ne, šalim se, ali stvarno ovaj... nisam ih nešto pratila u posljednje vrijeme, ali Uroš me jako razočarao zbog njegovog ponašanja, koje kriminalno, ono polivanje stvarno, to mi je dno dna, ja se ga nisam polivala. Što se tiče, ja sam jednu nebitnu, totalno nebitnu ličnost, što bi moj brat rekao TNL, nju sam jednom polila jogurtom zato što sam zbog nje bila dugo u izolaciji. To polivanje, to napadanje na slabije, napad na žene, no, nikako, i provociranje, nešto koga me podsjeća, Ivana Marinkovića. Provociraš nekog da ga ne dovedeš do onog stadijuma ćao. Do pucanja. Da. I kad vidiš da si ga doveo do tog stadijuma, kao što sam se ja s Ivanom stalno tukla u parovima, to jest ja njega, zato što je on uvek stajao i povukao, znaš, on se povuče,
ja ga izgledam... I onda on ispadne žrtva, ti njega napadaš. On ispadne žrtva, da. Ali se ne čuje šta on meni do tad priča, šta mi radi, kako mi provocira i sve to. I onda na kraju kad pukneš, jesi zatvoren 24 sata, osuđen si na te ljude, prosto ne možeš, pukneš i to je to. Tako da, do nekle ga razumem, mogu da razumem te njegove provokacije i sve to, ali ne mogu da razumem da se povuče, znači nije jednom jedinom momentu. Da, a da, evo ti si rekao sada... Drago mi je da može da se iskontroliše, da ne bi bio diskvalifikovan zbog para. Da ne smatraš da igra reality igru unutra sada? Mnogi kažu da je nemoguće da je takav čovječ, sigurno igra reality igru. On je takav i u stvarnom svijetu. Pa... Da. Ali to nije pljuvanje. Ja sam bila s tom osobom. Ne želim da... Dobro da pričamo o karakteru. O karakteru mu je da, tako mu je karakter. Samo što napolju može da uradi i mnogo loše stvari, pogotovo kad bi mu neko spomenuo dete, kao što svako od nas reaguje na porodicu. Znači ti smatraš da je Uroš blag, s obzirom na to što mu je, na primjer, Jelena Golubović pričala? A joj, Jelena Golubović. Ja sam s Jelenom Golubović klala na početku, ali posle skapiraš da Jelena Golubović, ona ti je kao Miljana. Miljana isto ispriča, ona ti kaže, opsuje ti i živo i mrtvo i od kopa i za kopa i sve, ali ona posle priđe do tebe, tako i Mili, isto. Oni ti sve pospisku i onda na kraju dođu, prosto nemaju zlu krv, nemaju zlu dušu, nisu loši. Zlu nameru. Da, ne. Dobro, neko bi rekao da imaju zlu nameru ako izgovaraju one reči onako. Da. Prognoziraju koliko će nečije dete da živi, koliko sam ja razumela. Ja ne znam šta je Jelena njemu tačno rekla. E, to je najveći problem tu što s toga tiče. A ovo ovako, jer ja ti pričam o događajima pre toga. Ono što sam videla da je poliva, pa i onog, ona dva brata, Peca i... Peca i Nececa. E, njih dvojica. Ovaj, videla sam da je njega samo prišao polio kupusom. Čim to mi izlazi ono, znaš, ne izgleda, samo provrtim, ali ja ne vidim uzrok svega toga, samo vidim to njegovo ponašanje ili kad vidim ono po portalima Uroš kažem zbog ovoga, kažem zbog onoga. Ali dobro, sigurno si ispratila onu tuču sa Kristijanom i onaj haos što je bio. Da, to je ono što sam ti rekla, da to uopšte ne podržavam, zato što si ti, znači, njega doveo do tačke pucanja, namerno, znači s namerom si išao, ne možda kažeš si slučajno doveo dotle i kad je krenuo na tebe ti si se povukao. Ne, znači onda idi do kraja. Ako si, znaš, ne znam, ja sam to... Ume sebe da iskontroliše, a druge da izbaci iz takta, a sebe povuče iskontroliše. To je dobro za reality, ali ja to ne gledam kao reality učesnik, nego gledam kao... Čovek. Čovek. Da, da. Ja se ne bih povukla, pa makar me ubio. Iva Marinković. Ne, ali pre toga samo još jedno pitanje vezano za Ćerkića, da zatvorimo tu temu. Evo malo... Sam bila u braku svim 20 godina. Evo malo pre si, Nini, baš me zanima tvoj komentar vezano za ovu temu. Malo pre si rekla da ne podržavaš to što je agresivan prema ženama. Kako komentarišaš to što je, on zapravo ima napolju tužbu za nasilje nad jednom ženom, a isto to radi u realitiju. Koliko to njemu ide u prilog i da li je on svestan uopšte toga? Pa gledaj... Da li smatraš da će realitiju da mu odmogne u tom smislu? Realitiju njemu treba da pomogne. To je ono što smo i pričali mi i kao prijatelji, znači na svim mogućim poljima smo pričali i bilo je ne nikako, ne nikako. To meni jeste nasilje, i to polivanje, i to sakrivanje garderobe, što je već radio, pio, pravo, ne znam. Da li ti smatraš da će to da utiče na ishod suđenja? Ja ne znam šta socijalno gleda, razumeš, ja ne znam šta oni smatraju pod nasiljem nad ženama, zapiraš, i onda ne mogu da ti kažem... Čekaj, postoji šansa da njemu oduzmu starateljstvo? U smislu da bude neke razlike u tome vezano za dete, koliko će moći da vidje dete i ostale stvari? Od toga zavisi njegov učešće u realitiju? Da. Ali mislim da ne. On je, ako gledaju po tome, ne mogu da mu oduzmu, zato što je on kao otac stvarno predivan. Mislim, ja mogu i da se posvađam s njim na krivi nož, on je stvarno kao otac. To su činjenice. Da. Znači, ono što jeste, jeste, ja stvarno govorim kako jeste i kako sam videla i znam i koliko je puta otišao, pa... Ona nije dovela dete, pa sam vratio onako sa sve onim stvarima i... Ali čekaj, ona ima pravo da ne dovede dete? Pa ne znam, ja sad ne zalazim, nema pravo u suštini, ali... Da, dobro, to je jako tužno, da. Da, i onda ti njemu bolno, baš bolno, i onda on bude nedelju dana out, skroz.
Tako da on kao roditelj je stvarno savršen i mislim da njegovo učešće ne bi trebalo da utiče na to. Uh-huh. Ali što se tiče njegovog ponašanja sad u realityju, mi je katastrofalno. Dobro. E sad, prema što pređemo na Ivana Marinkovića, kratko ćemo ovo, nećemo dugo, samo me zanima tvoje mišljenje o Palčici. Ona kada je ušla u zadrugu, krenula su priče, a Ivan Marinković je tako pričao o nekoj iberskoj magistrali, išla je priča po portalima za, vezano za prostituciju. Šta je istina o toj devojci? To je takav mali šljam. Dno. Prljavština. Ne znam kako, odron. Ne znam kako bih nazvala. Pa jel su istina te priče za nju? To stvorenje. Znam da je jedna mala štrkavuša, znam da je mali šljam i da je ološ. To koliko je na njih promijenilo, to ne zalazim opet, kažem što se tiče morala, a morala sam, tako da ja nemam pravo da zinem. Ali, znaš kad kažu kao, ne veze što kuro, znaš kad si kuro u duši, znaš kad je ona i odron u duši, ono smeće. A čekaj, na osnovu čega? Ajde, objasnimo neku situaciju. Pa imam dole u reality, u parovima, dobro. Kad sam ušla, bila je neka svadba, nemam pojma. Ja sam došla, znači nismo se nazvali što ni znali. Ona je odmah mene napala, ona je šahaš mi zla, ovaš mi zla, ona je jabinju. Ona vas je sve ovdje tukla, ja kad bi ona ušla jabinju. Joj, misli se samo da ne uđem dok si ti tu. Ja sam molila Boga da se ne sretnem s njom. Samo sam molila Boga. Greota mi da bijem dete. Da, da. A da li su istinite te priče što Ivan priča za neku ibarsku magistralu? Gledaj, to kažem, Ivan 99,9% priča izmišlja, ali ako stoji za nečeg i tvrdi nešto, onda je to 100% tačno. Mm-hmm. Ja sam s Ivanom smrtni neprijatelj, znači mi smo bukvalno do krvi neprijatelji. Da, vi ste se baš svađali. Da, mi nismo samo reality dušmani, mi smo svakako dušmani. Ali Ivan ono što kaže, ako stane iza toga, ako to ponovi nekoliko puta, on kao što bi recimo za mene rekao da sam izašla, da su me izneli iz nekog restorana pijanu i drogiranu, znači ja sam ono bila fazom, ok, i skoro smo prošli baš ja, ako gledam, on rekao, jebate, vi što je ono lepo, i onako da zastanem, da im šta ono, i on kaže, pa tu si bila ti pijana i drogirana, ja rekao, a to je to, ja nisam nikad u životu bila u tom restoranu. Ti nisi ni bila tamo? Ne. Pritom ne pijem, zato što ne znam da pijem. Volela bih, verujem još ako bi mi prijela. I da. I oni su mu kao iznali pijenu i drogiranu, ali to više nikad... I to je video Ivan, je li tako? Da, on je bio tu, znaš, on je svuda bio. Onda sam ga ja vozila u nekim kolima. Nikad u životu se nismo vidjeli van realitija, osim u realitiju. U onom hodniku pre bio, to van realitija, eto, to je van realitija. Da, pred onim vratima. Da. Tako da kažem ti, Ivan, što se toga tiče, kako god da ga, to je, ja mislim, on i postoje još dve osobe iz realitija koje nikad u životu nisu spomenuti njihove imena, zato što stvarno ne želim da im ime izgovorim. Oni su mi, njih prezir. To su jedne osobe koje prezir. Reci mi, da li si u nekom trenutku sa Ivanom Marinkovićem bila na sudu ili bilo što toga, da se nastavio taj sukob preko tužilaštva ili... Ne. Znači, samo na lično, ovako, bilo je tuča tamo u realityu i samo. Šta bi se desilo da ti sad uđeš u zadrugu? Kako bi on reagovao da ti sad uđeš u zadrugu 6? Pa mislim da bi me provocirao do koske, ali sam se promenila na taj neki način da više ne može ništa da mi izbaci iz takta. I prosto imam neke svoje... A čekaj, ako bi ušla sa svojim sadašnjim mužem, da li bi smjela da te provocira? Smjela bi. Smeo bi? Da. On bi jedva čekao da, pogotovo da me vidi sa muškarcem, da mi je dečko ili muž, njega to što me zanima, on bi jedva čekao da njemu, on bi pre njega napao nego mene. Mhm. Razumeš? I onda bi naravno skočio na njega. I to je to. Problema. Odmah diskvalifikacije. On udara na to, razumeš? I on radi zato što sam rekao da mene Ćertić podsjetio na njegovu, upravo zbog toga, zato što igra to prljavo, da. Tako da ta prljava igra mi je... A mnogi kažu, na primjer, svi sukobi u realityu, sve što se dešava u realityu, ostaje u realityu i na kraju se posle duže posle. Kako se oni druže posle, kao sve to igra, ajde sad. Oni posle toga sednu normalno i tu za stolom, sad crnim, a ovamo kod nas je bio ni crveni. Kako ko sad ja tebi kurvetino, ti meni kurvetino, mrtve žive... I kao ujutru pijemo kafu. I da.
Posle toga sedemo, pimo kafu. Znači, to kao to je šou, znaš, svađamo se. Da, kao šou. Meni to nije šou. Znači, kad si ti meni otkopala i zakopala mrtve, ja više nemam... Da, oni svi kažu to se ne važi čim se ugase kamere, čim se... Znači, gledaj, pa ne znam šta da si mi rođena sestra, ne može da se ne važi. Da li bi ti ušla... Da li bi ti ušla, nego kažem, kako oni komentariš? Da li bi ti ušla u zadrugu, sad stvarno, da li bi ušla u zadrugu? Pa bi. Ne sjeća mi se koncept, zato što su počeli... Ja sam stvarno imala visoko mišljenje o zadruzi, ali recimo... To rasturanje brakova, seksualni odnosi i ostalo, ja znaš da nisam imala seksualne odnose ni u mom realitiju, mislim u učešću. U parovima. Da, u parovima. Ovde vidim da su počeli baš ono da cene to, kako da se izjasnimo. Pa stani, pa to je gledano. Znaš, čekaj, ti misliš da su više plaćene ove lakše za drugarke, da tako kažemo? Da. Aha, ti ne smataš da si dovoljno laka da bi ti dovoljno platili, o to misliš? Pa, ajde kažem tako. Da, lepo se izrazi. Mislim da sam tu neki moralista, ali da, mislim da od mene ne mogu dobiju to što je gledano, kako ste rekli da je to najtrenanje. Pa ti skandal, znaš što je gledano? Ja bi pre i najviše platila, opet ti kažem, dušman mi je najveći na svijetu, Ivana Marinkovića. Ja bi njega više platila nego i Maja Marinković, uz sve ono, znači Maja Marinković bi isto platila, nego ne znam, nekog ko ničemu ne služi i samo idiska, ona, ne znam kako se, što ima dete bre, crna. Anita. Tako neke te mutave, Milicu Veselinović. Veselinović. Ona. Ali dobro, oni su rekli za Milicu da je ona otkriće prošle sezone, ali ne zato što je bila sam... Otkriće čega? Pa kao, po komentarisanju. Po komentarisanju? Da. Meni je Sanja Grujić. To da. Sanja Grujić mi je otkriće nad otkrićima. Dobro, ona stvarno ima dosta fanova, ona je stekla podršku. Znači ona tupava, ona glupava, gle. Ona onako svi... Ona baš poentira. Da. Ali ona poentira. I ona isto... I ona ti je sve izrežetala, sve ti je konkretno rekla, nema da kažeš jebate, ova je nešto rekla, nema svrhe to što izgovara. Sve i usrž. Pravo usrž. Slažem se, ali mnogo su komentarisali, više puta su komentarisali da Milica kao se istakla po tome. Kao jedva čekamo da uđe... Milica se istakla jedino što je promenila garderobu. Mislim, fazu oblačenja. Sad je počela malo da se oblači ono... Damica. Da, nema da budeš damica, jer ja evo i sad kao bila sam tu neki štikl ili nešto, ali jedva čekam da sednem ovako. Znači nisam dama, nisam ženstvena, sedim i mogu da imam ne znam šta na sebi, ja opet te vidiš, to je moj stav. Znači ne možeš da budeš nešto... Znači misliš da njoj ne stoji taj stav damski? Ne stoji joj taj stav. A što forsira to? Pa... Vratno je plaćeno, ne znam. Misliš? Mislim, plaćeno je to da ona bude damica, da bude fina, da bude... Ili misliš da je možda pomislila da taj styling se dopada Marku Markoviću, pa? Između ostalog i to, da, ali vidiš čim je ponela tu garderobu, ne znajući za Marka Markovića, znači... Dobro, možda se dopade mensurno rečeno, ne znajući. Znaš, mensur voli tako sve kako se Mina oblačila u prethodnoj sezoni. E sad se oprilike Milica oblači tako kao Mina. Realno, jesu? Da, brate, Mina je Milica. Mislim, Mina džak navuče, Mina pršti, realno. Milica može da obuče najskuplju, najbolju haljinu. Ne znam. Baš sam između dve vatre. Da. Ubiću vas. Kakav... Dobro, mi poznajemo takvu šmizlu koja će da kaže pokola sve. Da, meni je sad čudno što si tako fina. Ja sam se promijenila malo na bolje. Pa meni je čudno što si tako fina. Dobro, sad upali reality mod. I onda komentarišemo i to sad, taka. Gasila sam ga neko vrijeme. Jel, kad krenem s nekim, izvini, imam stvarno veliki problem. Kad krenem s nekim tako da se raspravljam nešto, znači ne moram ni da se svađam. Samo jer neka rasprava ili se nešto ne slože mišljenja, jako nadmudrim nekoga. E, ne bi sam vam reality. Da. Kao žena, supruga od jednog što ste ga spomenuli malo pre, ona isto tako nešto smo pričale, i onako, nemoj sa mnom kao reality. Ok, izvini što sam te nadmudrila. E, vidiš, sad se polako vraćaš. Ako mogu te samo da zoomiraš ogrlicu. Ne, samo zoomiraj, pa ću da joj kažem da je došlo vreme da puca. Ajde da počnemo da pričamo sad onako pravo.
onako kako šmizla priča. Ajde. O, ljubav, izvi. Jer to se očekuje od tebe. Ako ništa drugo i ljudi koji te prate očekuju to. Ajde da čujemo kako komentarišeš ove sadašnje zadrugarke. Ti da uđeš tamo i postaneš jedna od njih, kako bi komentarisala za zadnjim stolom? S kim bi bila okej? Jer ti bi živjela sa tim ljudima tamo? Kako bi se ponašala? Kome bi pružila ruku? Koga bi oduvala? Ajde da čujemo. S vrata? Odmah s vrata. Znači sad ulazim unutra. Sad ulaziš i šta radiš? Pružam ruku Maji Marinković. E, pričamo o ribama samo, pa onda... Da, o ribama, da. O ribama, dobro. Pružam ruku Maji Marinković, Alex. Stani! Šta je to bilo? Jel tvoj suprug bio s Alex? Ne. Pošto si ga pogledala tako? Sveći te ubići! Nisam, pogledala sam ga. Zato što me kulirani. Pucaj dalje, ajmo dalje. Sviđa mi se ovo. Može. Nije on, ali ne... Sve to povezano uskom Beogradnjem. Pa ti imaš zaista dosta informacija. Imam dosta informacija, ne budite me za jezik. Uglavnom, pružila bi ruku Maji, Alex, ovu malu štrokavicu, kako se zove? Palčica. Taj prstić. Nju bi preskočila, samo ne bi trljala ruke čim uđe, razumeš? Milicu. Sanju bi izljubila, rekla bravo kralju. Ja bi se poklonila ono ispred nje. Ne znam, ko je još aktivan od tih? Miljana? Ja pola njih više ne vidim. Miljana Kulić? E, ne znam, joj, tako su mi govorili za Vesnu, da ću s njom da se koljem sa Rivas, pa sam na kraju s njom bila najbolja. Nemam pojma, ona mi je tako nepredvidiva, ne znam. Uopšte nemam predstavu kako bi s njom, volela bi da budem dobra s njom. Ali ne zbog gažanja i to kako psuje, nego ona mi je nekako draga, mila, to je ono što ti rekla, što nekako ne vidim u njoj to zlo neko. S njom bi volila da budem okej, bar neko vrijeme, samo da, znaš, nemam pojma, to mi je tako... Zvezdan. Znaš Zvezdana? Da. Da. Šta kaže, ti si u bliskim odnosima bila sa njegovom suprugom ili vanbračnom devojkom, ne znam da li je vanbračna devojka ili supruga, devojka. Oni su dugo zajedno i kako ona reaguje na Maju Marinković, na primjer? I uopšte na njegovu učešće, na... Kako? Na sve te priče koje ih povezuju. Da ih povezuje Maja Marinković i Zvezdana. Kako ona reaguje na to? Ja ih uvek povezuju s Majom Marinković. Pa da, mislim, to je priča, da ima pogleda i ostalo. Bebo, pomaži. Kako ona reaguje? Zna, on je više mučenik, terapeut, sve to. Ja ne znam, ja znam da su ga spojili s nekom drugom ribom. Dobro, ali kako je reagovala dok je bila priča Maja Marinković? Dobro, uvaljuješ ti mene u vatru, ajde sad malo ja tebe. Neko mi je davala intervju, sad ne znam. Da, ja ti kažem, ne, pa meni, nama je davala za Srbije danas intervju vezano za to i rekla je da ne želi da se pominje uopšte ta priča, jer su se one dogovorili da se ne oglašavaju. Ali ti kao njena, da kažu prijateljica, drugarica, poznanica, družina... Zvezdan je mnogo dobar dečko, Zvezdan je drug, Zvezdan je drug do koske. Nazva se nešto poslovno nismo složile, Zvezdanovo učešće mi se jako sviđa. Da, on drži do sebe. Drži do sebe, sam vola se malo više aktivira i... Da, nekako se očekivala će biti aktivniji. Da, samo što on ni napolju puno ne priča, on ima taj neki svoj... Da, neki svoj svet, pa dobro tako navikovar je. Kutkić, ono u koji se on nekako zavuče, pusti on po... On je bio opušteniji sa suprugom nego sa mnom, mi smo se zezali, sve to super, ali on ima poštovanje prema ženskom rodu generalno i onda sa mnom ne može da se opusti kao što se opustio s njim se zezao, ono su po cijelan bili zajedno i tamo, i vamo, i na ručku, i na večeri, ali ovaj, prijatelj, dobar je čovjek i prijatelj je. A da li smatraš, na primjer, da Zvezdan ima negde taj strah zato što je na javnoj sceni, a predstavljen je kao bivši robijaš koji je ubio nekoga i bio u zatvoru, da li smatraš da je on ima neki strah da se ne pokaže u lošem svetlu? Ili jednostavno nije naviku toliko... Razumeš što ću te pitati? Misliš da je tako povučen? Pa da, da li se plaši uopšte? Da. Na šta on... On misli da njega sad svi osuđuju i svi mrze zbog toga. E, to. Da. I da je on pod lupom. I da je on, da, pod nekom lupom.
jeste, ali on samo nije, po mom, opet moje mišljenje, nije umeo lepo da objasni situaciju koja se desila. Uh-huh, uh-huh. Da, i onda verovatno zbog toga sad kako teče reality, kako je skapirao, kako drugi uh-huh. komentarišu to, svoje teme ili nebitno njegovu, mislim da je on tu skapirao da se on stvari, joj Bože, da kažemo, nije oprao kako treba. Da, da dobro, u stvari okay. nije ispričao to kako treba i prosto da je ta ljaga još uvek na njemu. Razumeš? Okay. Pa da li jeste ljaga na njemu? Pa, na šta podeljena su mišljenja. Uh-huh. Mislim da još uvek ljudi, opet ti kažem, stvarno sad u posljednje vreme nisam pratila, ali sam, znam kad mi ljudi pišu i onaka kažu kao malo on običan ubica, malo šta će ti on, ma ovo, ma ono, ili kad ga ja izbacim na story, nešto. Dosta ljudi je me napljuvalo katastrofa, a dosta mi kaže vidi se da je fin, vidi se da je dobar. E sad, da li je to neko ko mu zna oca pa ga poštuje zbog oca? Da li je to neko ko je u njemu prepoznao stvarno taj kvalitet, ali je ta, još bilo malo vremena tek prošlo. Mm-hmm. Ne znam. Dobro, on je najavljen, na samom početku nije on najavljen kao kriminalac, ne znam nešto, nego sin... Mog Slavnića, da. Da, ali mislim da, izvinim, ne, jesmo se. Mislim da je odmah pisalo to u vezi. To je možda bila druga ili sledeća vest kada kad je ušao u studio, ali inicijalna vest je bila sin, da, sin. Mi zujeli tad non stop sa njim, da on to završen, on je bio u fazonu, joj više samo da uđem, ono, da. Njemu to bilo na kraju. Stres, pa noj, stres ne dok ne uđeš. I on je bio u fazonu, joj, brate, samo da uđem. I tako da on s nikom ono bio, i kad je ušao, mislim da tek onda mu je pao uh-huh. taj zbun, uh-huh. kad je vidio sve one ljude i oni polusvijet, i ono nije navikao stvarno. A čekaj, Zvezdan je rekao da se družio i sa Urošem Ćertićem? Nešto su se dogovorili, da. Je li to bilo u periodu kad si ti bila sa njim? Pa videli su se par puta, ali Zvezdan nije želeo da se viđe sa njim. Zbog nekih drugih stvari, mislim da su oni to čak i ispričali uh-huh. u realitiju. I i drago mi je iskreno ti kažem. Jer sam sa Nikolom mojim baš poklopio i super su funkcionisali dok su bili napolju, mislim dok sam bio napolju i sve to. Ali oni Uroš nemaju te neke zajedničke ni teme, ni... Ne znam, uh-huh. uopšte... Mislim da nisu isti fazon. Da, uopšte taj njihov tok, mislim... Nije ni njegov fazon, ali prosto on se uklopio i sa njim i naš, da. Može da se uklopi ako vidi da je neko ok. A si izreklamirala supruga, morat ću sljedeću emisiju da... Pa sljedeću kad sam zim 24 sata, pa morat ću sljedeću emisiju onda dođe, on zna da... Aha. Bujanovac, Aleks, što znaš? Znaš. Znaš kako migao ovim levim okom. Ne, ozbiljno, znaš, znamo da je istina da je bilo u Bujanovcu, sama je rekao to. To je ono, tikovi šmizla, nemoj da pričaš. Da. Začepi. Da čujemo, šta znaš? Znaš? Iz njene prošlosti. O, koji napad, šta znaš? Pucaj. Pucaj ili skini tu ogrlicu, ajde, šta će ti? Ona se ćemo traži. Da izbacimo napolje, supruga. Nećemo. Ne. Kako da kara, molim vas da napustite sobu. Samo da kaš. Ona jeste bila... Nodna, ali ja njoj skidam kapu koliko se promijenila. Prema Denu. Dobro. I to je to. A ono što znam, nekad ću možda iskoristiti ako ona mene nešto bude gazila. Da li možeš da kažeš da su sve priče koje su vezane za Aleksandru tačne? Evo, izuzmi to, ona se sad promijenila, ona je sad druga devojka zbog Dejana, zbog velike ljubavi prema Dejanu, ali da li je sve to istina? Njena prošlost? Uh-huh. Pa ja ne mogu za sve da ti garantujem. I ono što Uroš stalno ponavlja... Pasoš. Da. Mm-hmm. Ne dobro, znam. Sve te priče se baziraju na prostituciji. Ja te na osnovu to direktno pitam. Šta ti znaš, da li imaš neke informacije o tome da se Alex bavila prostitucijom ranije? Jer idu spekulacije o tome da i na to se ide Bujanovac, pogadaj Pasoš i ostalo. Ostale priče. Da li si i ti čula te informacije od nekoga? Da. Dobro. Okay. Čula sam. To je ona standardna rečenica, ne tvrdim ništa, ja sam čula. Ne. Ja tvrdim ono što ja vidim svojim očima. Dobro, nije vidjela svojim očima, ne možeš da... Ne mogu da tvrdim, mogu da potvrdim neke druge stvari, neke te stvari što je radila.
Šta? Šta radim? Pa te neke nedozvoljene stvari. To mogu da tvrdim. Čekaj, a šta to konkretno misliš nedozvoljene stvari? Na što misliš ko kaže mogu da potvrdim da je radila nedozvoljene stvari? Ko je? Ja znači da bude ono, eni ste pustile da kaže do kraja i ostalo neka brate, kaže. Ne, nego... O, jebate. Pa... šta je sve radila dok je bila pod nedozvoljenim supstancama, pod dejstvom nedozvoljenih supstanci? Da li je istina priča Mikija Đuričića da je bila sa nekim njegovim starijim prijateljem koji je preminuo od korone? Jebala se s tim atorim... Snimaj. Sve snima, da. Dobro. Da, bila je sa tim čovekom, to je tačno. Uh-huh. Nažalost, našla sam se tu i vidjela sam da je bila sa njim. Uh-huh. A zašto ona priča da... Miki u priču, voli Miki, obožava Miki, a Miki se zna i sa mojim stricem. Tako, ne potvrđujem zato i ne podržavam ga zato. Čekaj, ti si bila... Miki je moguć mnogo da čačeš da bi rekao nešto tako. Da bi tako ne. A reci mi... Da je to istina. A kako misliš bila si tu? Da li si ti videla odnos u smislu da se ljube ili bilo što od starijeg muškarca? Ne, samo s njom. Sa njih 15. Da, da. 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 Mislim, a bivšem nikoga ima sve naruče. Dobro. Dobro, mislim da ste jedina osoba koja je potvrdila tu priču. Duše, lepi Mić je dosta toga zna, ali neće da... Ja vidim da ti ulaziš za mjesec dana u zadrugu. Ja vidim da ne ulazim si nekada. Da li možeš ti da nam otkriješ, evo ekskluzivno da otkriješ i našim gledalcima i nama, da li si ti u pregovorima za ulazak? Više... Bila si, to znamo. Kako da to nazovem? Pa... Ne znam, zato što... Nastavit će se, to be continued. Bravo, tri tačke. Znači nisi bila zadovoljna uslovima i pregovarate oko uslova? Recimo. Da. Dobro. Mi se nadamo... Nema meba, nije mi nikakav problem, ali za te pare sam vam jeba i napolju. Dobro. Mi se nadamo... Kako bih ti rekla? Hvala ti puno. Hvala ti puno, mi se stvarno nadamo da ćeš ti ući u zadrugu i da će oni da ti ponude uslove koje ti zaslužuješ. I da onda, kao što Milo Milošević kaže, da goreš Ivanov cibela kuće. Hvala ti puno.